Zdravo, ja sam Nenad Lazić, Srbin Survival Outfighters. Ovde što imamo jedna potezna zamka, naravno za divljač koja se aktivira na gazu na ove grane. Namerno nisam maskirao i pokrio, biste videli ovde o čemu se radi. Znači imamo granu koju koristimo kao oprugu koju poteznu, imamo kanap, imamo dva kočića sa rašljama koje drže dve grane i okidač. Znači nagazni deo sa preko koga stoji omča, okidač, ostatak kanapa i oprugu. Kada postavimo sve lepo, postavimo omču preko svega ovoga i koristimo okolno lišće i zeleniš kojim ćemo zamaskirati da se ne vidi. Koristit ćemo što je više moguće prirodnog materijala, naravno sve ovo je izrađeno pomoću grana koje sam našao ovde u okolini i pomoću jedne alatke, pomoću noža. Naravno kanap nosim sa sobom. Iz principa sam sada poneo beli kanap da bi se lepo video na snimku. Inače imamo crni, zeleni. Preporučujem takozvane padobranske kanape koji su ekstremno jaki i izdržljivi. I uvek sa sobom imam barem 10 do 20 metara ovakvog kanapa, uopšte nije težak i uvek može da stane u ranac ili u džep na pantalonama sa strane ili da okačite na opasač, sve jedno. Da bismo imali efekta u lovu sa zamkama, potrebno je postaviti više desetina zamki u okolini, naravno uzaludno je postavljati zamke tamo kuda divljač ne prolazi. Recimo ja sam ovde napravio čisto da bi pokazao, ali ovde koliko vidim nema nikakvih tragova divljači poput srndaća, zečeva, lisica, fazana. Znači sam čak našao ni njihov izmet u ovom delu. Možda su negde u okolini, ali da sada ovde ništa. Znači ovde smo samo radili pokazno. Dakle, da ponovim, ovo je jedna jednostavna zamka koja se aktivira na nagaz. Imamo nagazni deo, deo koje drži grane, omču, okidač, vidjet ćete, znači to je jedno parče drveta i drugu grančicu koja drži sve to. Kako se aktivira? Aktivira se tako kada divljač prolazi, naravno ako ovako mesto onemogućit ćemo je prolaz sa strane, stavljat ćemo neke grane i ostalo da bi prošla u tom delu, jer apsurdno je ovako postavljati ako divljač ima mesta i ovde da prođe. Znači aktivira se tako što kad divljač prolazi i nagazi svojom nogom, dešava se sledeća stvar. To je to. Treba voditi računa o dužini kanapa, to jest omče, da ako je manje divljač u pitanju, da ako je moguće odigne od zemlje ili čak zadavi. Što se tiče srndaća, treba možda malo više odignuti, nisam to siguran, nisam još hvatao srndaće, ali mislim da bi zaglavio robiju zbog toga, što nemam dozvolu za lov. Ali ovo je samo jedan od primjera kako možete, znači, preživjeti u prirodi pomoć nekih zamki. Ima tu još raznoraznih opružnih zamki. Dakle, evo kako ovo funkcioniše. To je što bi se reklo jedan naš plen. Funkcioniše tako što napravimo jednu omču. Klasično vešalo koje ja koristim. Koje se nekad koristilo za vešanje u srednjem veku. Ovo ovde, to je okidač. Znači ovo parče drveta. Zaoblimo malo krajeve da bi mogao lakše da klizne. I napravimo zarez za kanap ovde oko koga vežemo.
I to drži? Povučemo. Znači ova dva drveta. Toliko za sada. Kada budemo pravili još snimaka, znači bit će još interesantnih zamki, primitivnog lova, pravljenja oruđa, oružja za lov. To je to. Hvala.